Kod odraslih ljudi sve je komplikovano. Imam veliki problem. Molim? Da li muškarci mogu da rađaju decu? A kod dece sve je jednostavno. Oni mogu samo da ih naprave. Možda i previše jednostavno. Mama kada rodi bebu. Mada, umeju deca i da zakomplikuju. Ona može da hrani dete i svojih sisa. I to potpuno nepotrebno. Malo mi je neprijatno, izvinite. Ona ima ogromne sise. Bože, kakav plan. Rekoh, nepotrebno. Znači, muškarci, okanite se bre te ideje, ne možda raditi kraj. Ali na kraju, stvari se ipak nauče. No. Pogotovo kroz zabavu. Televizija za decu, Kazbuka. Problem džije. Ja kažem prst. Raspakivanje. Salovarica. Mozgalići. Ćaskalica. Kvizić. Super baka. Poslovi. Nepotrebno znanje. Da li možeš? Hvala. Dragi gledalci, hvala što ste bili s nama. Veliki pozdrav iz mene. Mi imamo odgovore na sva pitanja. I nova pitanja za sve odgovore. Kazbuka.